najbolje države. Ja sam tada rekao da je ogroman uspeh, šta god uradili i dalje sa ovom, vi ste uradili još više. Vi ste ovdje povjerenstvo u konkurenciji 20% mladega, 6 mjesta nije u sistemu na ovom. Vi ste o tome, vas, vi ste odlični, a ostali ste i u nekru, i gradu, i školu, na veoma lep način. Mi ćemo naravno pokušati da vam upravimo ovaj onak, kako to znači, možemo u čas koji ste činili, a vaš kapitan i to.